I pozdrav svima, dragi moji gledalci, ja sam Marko, ako već ne znate, i dobrodošli u moj novi video. Kao što već možete vidjeti po naslovu, danas ćemo malo pričati o koroni i karantinu. Naime, šta se desilo, znači to se desilo pre par dana i onda sam odlučio zašto ne bih to podelio sa vama. Uglavnom, šta se dešava jeste da su se dvoje učenika iz našeg razreda, to jest iz naše grupe, zarazila, ali mi njih nismo ni viđali, odnosno oni nisu u to vrijeme ni dolazili u školu, nego su dolazili za vrijeme prve grupe, za vrijeme njihove nastave, tako da su oni bili u kontaktu, tako da jedno jutro ja se budim i saznajem da bi navodno mi trebali iz te naše grupe da idemo u karantin, a karantin, kao što već znate, traje valjda 14 dana. I mene odmah uvezila panika, zato što prvo to mi hvata da treba da budem u karantinu i za slavu jednu. Mislim, nije moja slava, ali kao da jest. Šalim se, nije mi zbog toga, nego jednostavno ja ne vodim neki urban pretjerano život, ali ne volim to neko ograničenje. I onda što se dešava, ispostavlja se da zapravo mi ne treba da idemo u karantin, nego ta prva grupa. Nakon čega se ispostavlja da smo i mi bili u kontaktu sa jednim od tih zaraženih i da bi možda i mi trebali, pa smo onda imali mogućnost da biramo da li ćemo da pratimo nastavu online i da budemo kod kući ili ćemo da dođemo u školu. I kao što pretpostavljate, većina nas, to je većina osoba iz mog razreda, je izabrala da ide online jer im je se izgleda više smučilo da idu u školu, odnosno da prisustvuju svakodnevnoj nastavi, ali ja ne bi bio ja kad ne bi radio sve suprotno od ostalih i ja sam ipak odlučio da idem u školu. Ja, znači ja i Dijana, to je moja drugarica, za one koje ne znaju, smo odlučili. Mi smo 5 dana, to jest 4, danas je petak, kad vam ja ovo snimam, uglavnom danas nismo ni išli u školu zato što imamo 4 ista časa, i rekla profesorka, to možemo da odradimo i od kuće i ne moramo da dolazimo, imamo neku obuku. I šta se dešava, mi smo 4 dana bili na svim časovima, samo nas dvoje. I navodno je trebala da bude još jedna neka drugarica iz našeg odjeljenja, ali ona se jednostavno nije ni pojavila. Tako da smo bili, Dijana i ja, svo vrijeme sami u... na tim časovima, odnosno, znači, kad dođe profesorka, čudi se. Uglavnom, eto, to je, ovo je bio jedan kratak klip, nema ni malo više od 3 minuta, tako da, to bi bilo sve za ovaj video, ako vam se svidio, ne zaboravite da ostavite like, subscribeujte se na moj kanal i bit će vam jedan video u kom ću vam objasniti da li snimam vlogmas ili ne. Tako da, čekajte taj video. A do tada, ćao i pogledajte neki drugi video na mom kanalu, možda vam se dopadne.